Johnny Test! Za akciju je uvek ispravan je na se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čes. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Blin, blin, kad si tata i agenti. Ekstremisti, mesečari i prostoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Johnnyjeva neverovatna poslastičarnica. Remek delo od kolača punjeno super čokoladnim kremom za kvardljive zube. Ovo će da bude dobro. Ovi kolači su punjeni isključivo šećerom, nemaju nikakvu hranjivu vrednost i moraju da odu. Vreme je za zdrave kolače u ovoj kući i ja ću da ih napravim. Nazvao sam ih jezikom učilice bez šećera i masti. Ukus im je lepši od izgleda. Probaj. Trebalo bi da ih nazoveš blato, jer imaju takav ukus. O da? Pa evo. Probaj onda ovo ako si tako pametan. Da li moje jezikom učilice zaista imaju ukus blata? Samo reci. Tata, nisam bio u pravu. Ha, znao sam. Blato je bolje. Stvarno? Pa, neću da odustanem. Napravit ću takav kolač da će ceo grad da mi kliče i zahvaljuje mi. Upamti moje reči. Johnny želi kolače. Srećom, imam tajno sklonište u dnu ormana, ispod svog prljavog veša, u fioci za koju niko ne zna. Nisam ovde. To je poslednji, da se nisi osudio. Vredeo je svake kazne koju ćeš mi napisati. Sada moram do svog krajnjeg tajnog skrovišta. U laboratoriju! Nisam ni ovde. Šta dečak treba da uradi ovde da bi dobio ukusan kolač? Samo ga probaj, Johnny. Eksperimentisale smo, ispekle smo 100% tačne kolačiće sudbine. U svakom je poruka koja će sigurno da mu se ispuni. Da, bla, bla, bla. Da li ima i mnogo šećera u sebi? To ne. A bolje od blata. Johnny hoće... Baš si brz, psu. Hej, treba da čitate poruke. To čini ove kolače posebnim. Zašto? Kad se nikad ne ostvare. One su kao, zavoleće te mnogi. Ili, ako nosiš osmeh, nikad nećeš biti nag. To nije sudbina, već glupost. E pa ove će da se ostvare, jer je sudbina zapisana na papiru natopljenom pokretačima feromona. Dodirivanje fermonskog papira stimuliše čula, pa se otključava ogromna moć pozitivnog razmišljanja. Hajde, izaberi jednu i čitaj. Zašto ne? Rođen si da igraš. Ha! To je besmisleno i... Hej, ne budi tako negativan. Evo radi! Kako ćete ovim da uhvatite Gileta? Daćemo mu kolačić i on će da pročita... Poljubit ćeš devojku u mantiru crvene kose sa naočarima. Onda će, wow, da nas poljubi. Hej, Johnny, crvenokose devojke s naočarima i mantilima. Imamo kolač za tebe. Odlično, volim kolačiće sudbine. Ups, Kuco, donesi sudbinu. Ne, samo ne, stani! O, ne. Baš volim kolače, a on voli vas. Vidimo se, Johnny. Misliš isto što i ja? Ući ćemo u laboratoriju, napisat ćemo poruke i odnećemo ih do lokalnog skloništa i ispunit ćemo ljudske želje. Skoro. Ušunjet ćemo se u laboratoriju, napisat ćemo poruke, pa ih prodati deci iz komšiluka i postaćemo bogati. Bogati, bogati!
Kad je tvoj tata stavio ove velike cevi? Nastavi, laboratorija je vamo. O, taman na vreme da probate moje nove kolače. Pogrešan smer. Dobro, to je bilo malo preterano, zar ne? I kažem vam, klicat će mojim kolačima. Bingo! Sad samo treba da napišemo neke glupe želje i ostvarit će nam se naša tona novca da kupimo šnicle! I tropsko ostrvo za mene puno ananasa koje ću da jedem na plaži. A sad da prodamo kolačiće! Hej, dođite po sveže kolačiće sudbine. Svaka sudbina se garantovano ostvaruje samo za vas. Uzet ću jedan za džabe. Postaćeš pevač. To je najgluplja stvar koju sam čuo. Vidite me, ja pevam. Hoću ja, kolačić. Bićeš borac s pikovima. Turu! Ej, vidite svi, još jedna sudbina se ostvarila. Ko će sledeći da kupi Johnnyjeve kolačiće sudbine? Sada, kada je kuca otišla, vreme je da se vratimo operaciji Natere Gileta da nas poljubi čitajući kolačić sudbine. Hej, da li želite da podržite Devojačku naprednu ligu? Gradimo samopoštovanje i snagu kroz navijanje i timsku igru. Navijanje? A šta kažete na razvijanje pravih ženskih veština kroz matematiku i nauku, sestro? Dobro, to je možda bilo malo grubo. A sad da ostavimo kolač. O, još jedan kolač sudbine. Poljubit ćeš crvenokosu u mantilu i... Uhu! To je baš predugačka rečenica. O, sjajno! Brzo, da napravimo još kolača. Prodali smo sve. Ja ću da pečem, a ti piši poruke. Ali nestalo mi je ideja. A samo smisli nešto kao... postaćeš princeza, hodaćeš na rukama, možeš da letiš, samo brzo! Ovi kolači su neverovatni! Znam, a šta je sa nama? Možda treba i mi da se zabavimo. Onda probaj ovaj! Postaćeš mnogo snažan. Wow, moć pozitivnog mišljenja baš deluje. Sad ja, velike divlje svinje će napasti tvoj grad. Sjaj! Šta? Ponestalo mi je ideja. Video sam to u horror filmu. Bilo je sjajno. Svinje koje su napale grad i... Horror film? Ne brini, nema divljih svinja u okolini Gicograda. Stani! Princeza vam naređuje! Trči! Dobro, ne mogu da napišem ništa kraće od ovoga. Poljubi devojku sa znakom Gil. Hajdemo! Još jedan kolač iz raja! Poljubi devojku sa znakom Gile. Uspelo je! Uspelo je! Hoćeš da podržiš Devojačku naprednu ligu? Može li da bude gore? Znam šta ćete da kažete i izvinjavam se. Bio sam pohlepan. Ali recite nam kako kolači privlače divlje svinje. Jer su feromoni koje smo koristile zapravo svinjski feromoni. Ali to nije problem, samo s nekoliko papira. Koliko ste kolača napravili? 15. Ne, čekaj. 7000. Johnny! Koncentrovani feromoni su ih privukli u Gicograd, ali pošto su lešinari koji jedu blato u divljini... Sad kad su našli Gicograd pun hrane, nikada neće otići. Ko hoće da proba moje nove jezikomučilice? Rekle ste da jedu blato? Da? Treba će mi odašiljači. Evo svinjice, uzmite svoje kolače. Besplatni kolači.
Tako je, svinje! Ili jedite tatine kolače u Gicogradu ili se vratite u šumu po blato. Šta je ukusnije? Žive onaj koji ih je napravio! Tata, tvoje reči su se obistinile. Čitav grad kliče tvojim kolačima i zahvaljuje ti. Znaš šta? Probat ću i ja. Johnnyjeve šašave sestre. Vidi ovo! Završili smo tapkanje loptice. Mi smo napravile uranijumski uvećivač pameti koji od svakog može da napravi super genije jednim zračenjem. Da, ali može li vaša uranijumska stvar ovo? To je šašavo, Johnny. O da, pa vi ste šašave. O da, pa šaševi ljudi ne dobijaju punu stipendiju za infostud tehnologije. Zbog čega ćemo i da pokažemo uranijumski uvećivač pameti profesoru Mutnjavom za još 1 godinu besplatnog studiranja. Sjajna priča. Sada gledajte kako Johnny razbija sir. Zažalit ćete dan kada ste eksperimentisali na poljskom mišu! Uskoro će sav sir na svetu da bude moj! Nismo mogle da te nađemo, pa smo testirale na nekim miševima. A ima i obrnutu opciju, zaista šašav. Sad imamo uranijuma još samo za jedno zračenje. Zato baci tu igračku, Johnny, pre nego što napraviš neku glupost. Dobro, odmah posle još jednog udarca. Suzana, Maro, jeste li dobro? Pričajte, recite nešto, bilo šta. Preokrenuo si uranijumski uvećivač i ozračio si sestre u šaškaste, a sad nema više uranijuma da ih vratimo u genijalne. Ovo je zaista sjajno. O čemu to pričaš? Ovo jeste sjajno. Imam šašave sestre, gledaj. Suzana, Maro, koliko je 2 plus 2? 22. Biće veoma zabavno. Ne, neće. Da, hoće, jer sada sam ja onaj pametni i vreme je da vršim testove nad njima. Sir je moj! Zažalit ćeš ako me izazoveš! Zažalit ćeš, rekoh! Ovo je pita. Treba da je testirate za mene i vidite da li je ukusna i sveža. I jedite tu pitu njuškama. Ovo je sjajno. To nije smešno, Johnny. Volim pitu. Pa dobro, možda malo. Ali pošto su sada šašave, ne mogu više da mi naređuju. I mogu da iznesem iz laboratorije šta god želim. Kao ovaj sat. Lep je, ali ako ne povedemo tvoje sestre na sastanak s profesorom Mutljavim u institut kako bi pokazale uranijumski uvećivač, izgubit će stipendije! A kako je to moj problem? Kad imaš šašave sestre, znači da nema više zabavnih eksperimenata, nema putovanja kroz vreme i nema ko da ti radi domaći iz matematike. Treba da učinimo da budu pametne. O, divno. Uvećivač pameti nema više uranijuma, a one opet čačkaju noseve. Ne brini, pozvaćemo drugog ludog naučnika koji će da nam pomogne. Šta je bilo, Johnny? Prekidaš me dok jedem. Treba mi uranijum kako bi moje sestre opet postale pametne i dobile stipendiju za institut. Žao mi je, nemam uranijum. Ali ja vidim bačve uranijuma. U redu, nemam uranijuma dovoljno za tebe, jer mrzim Gicogradski institut. Jedan mali eksperiment je odgrizao Mutljavom ruku, pa sam izbačen odatle. Plus, ako Suzana izgubi stipendiju, konačno će da studira sa mnom na univerzitetu Bling Bling. Prvi domaći univerzitet u mojoj kući. Reci Suzani da je čekaju kolačići. Bling Bling, čao! Školovanje od kuće je opcija, a ti kolači su dobri. Shvatio sam, sigurno ima tona uranijuma na institutu. Vozimo se! I zapamti da Suzana i Mara ne smiju blizu. Profesor Mutljavi! Dobrodošli, sestre testi, dosadni mali brate. Poranili ste, ali ne brinite. Počet ćemo s intervjuom za stipendiju. Šta vam je najomiljenije iz matematike? Volim pitu. Da, i meni je pi omiljeni. Posebno kad ga koristim s Fibonaccijevim brojevima. Pa sređeno je. Dobile su stipendije i vidjet ćete se sutra na času. Idemo odavde. Čekaj,
A šta je ovo? Jedan od onih velikih čistača za hodnike. Ej, je li ono obrijani bik? Obrijani bik? Gde? Dobro, završit ćemo intervju kasnije. Au, škola sa sobstvenim nuklearnim reaktorom. E, to je obrazovanje. Samo ukucaj šifru, kuco. Evo ga i alarm šašavih sestara. Šta to radite? Pritiskamo dugmiće. To sam već negde čuo. Topljenje jezgra za 7 minuta. Čekaj. Ne brinite, sredit ću to. Sad sam ja pametan. Topljenje jezgra za 5 minuta. Bitno je da sam pokušao, jel da? Ne! Šta sada radimo? Isti plan kao pre. Ti provali šifru i ozračit ćemo Suzanu i Maru. Gde su Suzana i Mara? Zdravo! Treba da uđem u rezervoar uranijuma ili će institut da propadne. Pomozi bratu! Ali mnogo se zabavljam na ovom sjajnom privatnom institutu gde sam najpopularniji dečko u kampu. Vidiš? Programirao si drugare iz razreda? Tako žalosno. Dobro, žudim za ljudskim kontaktom. Pomoći ću ti ako obećaš da će Suzana da se upiše na univerzitet Blink Blink. Zovem te kasnije. Pohanili ste. Dobro je. Teško je doći do stipendije i želim da se uverim da ih vi, devojke, i dalje zaslužujete. Ili ću da vas izbacim sa univerziteta, imat ćete grozan život. Šta? Obrijani bik, vratio se. Vidite. Nećeš opet da me prevariš, Johnny? Ali sad je stvarno tamo. I jeste li ikada videli tako nešto? Stvarno je tamo, kroz prozor. O, kakav obrijani bik. Neću da nasitnem, Johnny. Apsolutno nema dlaku. Nema? O, kakav divan obrijani bik. Ne, moram da vidim tu sfer. Sram te bilo, Johnny. Johnny, stići ću te. Dobra fotelja, samo u snovima, profesore. O, baš dobra fotelja. Sam je napravio. Nisam uzalud glavni profesor u školi. Zašto treperi dugme za topljenje? Topljenje jezgra za 3 minuta. O, doći će do topljenja. Nuklearna katastrofa! Moje sestre su stvarno sjajne i pametne, ali sam ih pretvorio u šašave i kada sam pokušao da ih vratim, slučajno sam počeo nuklearnu reakciju. Ali vi ste genije, jel da? Možete da popravite ovo i spasite školu. Točno, ja sam genije, koji nažalost ne funkcioniše pod pritiskom. Onesvestio se. Kakav slabić. Ne mogu da provalim šifru. Pomozi nam! Ne mogu, na žurci sam. Ne, ti igraš s robotima, što je totalno bedno, druže. Zar se ne bi radije družio sa pravim devojkama? Izgledajte zaljubljeno. Poput Suzane. Da! Ali zašto da spasim institut? Jer je Suzana ovde. Jer znam da se ispod te sebične spoljašnosti krije nežna duša koja uvijek bira ono što je dobro. Spasi školu zbog ljubavi. Topljenje jezgra za 1 minut. Uradit ću tako! Dobar govor. Odlična izvedba. Zdravo, Suzana. Moram da kažem da izgledaš mnogo privlačno. Dobro, to je nešto novo. Požuri! Ozrači sestre sad! Šta se dešava? Topljenje jezgra za 10 sekundi. To sve objašnjava. Brzo, Maro, premosti glavni prekidač i usmeri energiju na ručno. Povuci ručicu. Ruke nam se dodiruju. Povuci! Topljenje jezgra je zaustavljeno. Prijatan dan.
U pravu si, Johnny. Zaslužile su stipendiju. Ne samo zato što su izmislile ovaj zrak i brzo provalile u glavni kompjuter, već i zato što žive s tobom i uspiju da prežive. Definitivno su za stipendiju instituta. Ne zaboravite Evgenija, i on je pomogao. Jel mogu da se vratim na institut? Molim vas, obećavam da vam ništa neće odgristi ruku. Molim vas, ne želim više da...